Dobro veče, drugari, sada će snim kako izgleda moja ulica. Evo ga, kuca. Okej, sada... Ko je to iza? Zašto ide na mene? Zašto ide? Sada. Auto, da se sakrijem. Ko je to tamo? Ko je to tamo? Dobro večer, drugari. Stvarno ste mislili da je to istina, ali je ovo samo prank. Nubare! Nubare! Treš, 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 treš!